A Dečiji vrtić Maslačak u Sjenici u sklopu svojih aktivnosti sa svojim mališanima održao je maskembal na gradskom šetalištu. Manifestacija puna sjaja nakon kiše koje su prisustvovali roditelji i prijatelji ove dece. Ni kiša nije sprečila održavanje maskembala Dečijeg vrtića Maslačak. Roditelji kao i deca zadovoljni manifestacijom i prikazanim programom. Mi smo prezadovoljni, odlično je bilo, deca su nam odlična bila. Pohvala za učiteljice, za djecu, svi su odlični. Mi smo prezadovoljni. A što kaže mala lepotica, kako se njoj svidjelo ovo? Kako je bilo, reci? Lepo. A šta si ti bila u maskembalu? Da. Deca, iako su škrta u odgovorima, bila su čarobnjaci, kao mala Ema. I šta si ti kao čarobnjak ovde uradila? Jesi sve pretvorila da bude lepo? Bez njih, vaspitača ovog vrtića, ne bi bilo ovoga. Oni su decu naučili igrom. Uporni su u tome, radu i to se videlo. Uložili smo dosta truda, ali smo zadovoljni. I deca su zadovoljna i roditelji. Deca su se pokazala kao odlična. Mi mladi pogotovo posebno smo zadovoljni što učimo od starih i primenjujemo to u svom radu. Potrudili smo se uprkos kiši, uspjeli smo da održimo maskembal i sve da bude na zavidnom nivou. Današnji dan je bio pokazatelj spoje iskustva i mladosti. Deca su bila odlična. Ja sam bila predstavnica Duge Poljane i mogu vam reći da sam izuzetno zadovoljna. Treba reći da su ova deca svetlost koje sija posle kiše, kako je to danas bilo u gradu na Pešterskoj visoravni.